snimala mene, snimala i nju. A ona sve najgore o meni. Yeah. Pa nisam ga prevarila, on to laže, ovo ono. Yeah. Pa čekaj, si bila sa tim dečkom u Grčkoj? Ona kaže, naravno da nisam. Ili nešto je tako rekla, lagala, a ja imam klip, ja pokazam toj devojci, da devojka se sigurno smela, jer zna da laže, ja je pokazao klip. Daj da vidim, daj. Evo, ekskluzivno ide klip. Nemoj lagati, palčice, nemoj nikad lagati, nemoj nas lagati. Nemoj više lagati, sve ide crno na bijelo. Sve ide, nemoj lagati nas, nismo mi, to možeš, nemoj nas. Evo, au, imaj poruke i poruke. Evo, slike. Evo, dođu vam u kameru. Slike s njom. Vidiš, ja. Posto mi je manipulator koji laže i kom je reality sve u životu. Samo je 5 dana u Grčkoj već, Alberto Korina. Rekla da je skevom. I evo ga klip. Evo, klip. Ako se čuje evo, sad, jebe ga stavljeno. Bitno je da se vidi. Vidi oči. Oči govore istinu. Oči govore istinu. Oje, oči. Oči srce da iskoči. Ja. Da se čujemo svaki dan, pa drugi pa blokiram, pa vraćam, pa me zove drugim broja. Draga mi je, nemam yes, to. Draga mi je, ali nije sad, brate, on. Da li je sada kamerman sve okej? To bi. Jeste. Ovdje vidimo, napucuo se čovjek. Dobro smo te našli, a? Hvala, brate, što ste došli u moj kraj. Došli smo moj u tvoj... Moj zavičaj Miljakovac 2. Došli smo u tvoj kraj, zato što će možda sad ovaj kraj biti baš pun svega i svačega novinara, pa i da ih reko preduhtrimo. Šta se desilo? Ti si prevaren, onda saznaješ iz dana u dana. Kaos. A kako ti kažem, ono? Prevaren, ono. Nije mi prvi put da budem prevaren. I ja sam varao. Dobro. Da, ono, ništa, nisam, kako si nisam provalio da ona s tebe? Ne zna da laže. Ja. Ona misli da je namazana nešto, s mamom na more, već sam pričao to. Dobro, ja. Nebitno gde, ali si intervju tu, sam imao. I onda si počeo istraživati? Ne. Nije? Nisam. Ne, slušaj, evo. Meni vodi Instagram dva drugara. Dobro. I vidim da laže nešto, ali me nije zanimalo. Ne, imao sam neke pretpostavke i onda mi je drugar poslao. Kaže, brate, bilo mi glupo, nešto ti je poslao Alberto. Ja sam pomislio, rekao da nije Alberto sad nešto, ono, neki indijanac, mislim. Pomislio, ne znam da je čovjek, ono, ispoješ meke. Da nije nešto, ono, sad kao nešto počeo da preti. Ja da pogledam poruke, on mi pošalje, brate, sa mnom je na moru. Ja? Ovaj, da znaš, sve te laže, njoj je sve, realiti sve u životu. Dobro. Ja rekao, pretpostavio sam, hvala ti, on mi pošalje snimak. Kada ću ti poslati ako hoćeš. Dobro. Snimak nje. Kako je snima i govori bla bla to i to. Eto, rekla si da nisi više s dečkom, a stoši sam na more, rekla si s mamom. Ali on je prvo ono, i on je bez obraza. Mislim, i to nije naj. Pazi, to je bila njegova, to je bila njegova devojka, nemam ja što je pravo svetim. A ja, ali tu je malo pokvareno, oplete i onda full on. Aj, dobro, ja. Vidi. Ovaj, nema što pokvarano, on i ja se ne znamo. On je mene uvoza njega, njega bolu uvoza mene. Da. On je ispao samo čovjek. Mislim, nije, on je ispao čovjek prema meni. On je hteo reality sad tu da se napravi sigurno, čim je on to meni poslao. Da, jes, čim je on ponovo s njom posle 3 godine, znači da je luđi od mene. Da. Ja sam bio s njom, nisam normalan, čim sam bio spačit od toga. Ali on je luđi od mene, čim je bio toliko i vratio se i pomislio, znaš, ono kao, sad će, ne znaš šta je pomislio, šta, da li je hteo da je, i hteo i jeste, sigurno pa ti on ja, ono, vodio. A ona dinamitna. Ona sitna dinamitna. Yes, ona je naš, ono, i ti si, vidite, ona je tebe tamo ludla. Brate, ludla kako ne, baš sam ogledao, nikad nisam vidio, najgore verziju sam sebe pokazao sad, ono, jebi ga, dovodila me, ne može pogineš. Dobro. Okružen zidovima, ja bi, lako mi je sad, ona nešto, ja ugasim telefon, peljba, ja. Evo, i mogu da pogine doći. Ma ja. A tamo, brate, ne može raskineš. Da. Pa gađa, pa juri me, pa gađa kamenjem, pa ono, to je ludo. A kad si saznao za ove odnose sa Erom Ojdančem, ti neke sad snimke što se spominjete? Čuo sam to, ali dok ne vidim snimak, nemam pojma, ajde. Da. Neću vjerom, ali sam čuo, nju su prozivali u realitiju, Era Ojdanić, Era Magistrala. Malo, ja. Ona je to, ono, ona mnogo, ovaj, dobra glumica, znaš. Dobro, a ti imaš iskustva, stari je bio glumac, ti to znaš? Nijem i ja je mogao provaliti glumu i lošu glumu i dobru glumu, ali dobru glumu i ona je stvorena za političara, ona može da te gleda u oči i da te laže sve. Ona je to rekla, Era Ojdanić, to je nešto bilo glumu. Tako je ignorisala, kao da je to nebitno, u stvari čuo sam da je Era s njom nešto. Jo, da, Era, htio je kuću prepisati. Me zezeš? Pa, Era je, vidi, Era je stari fakir, on to shvati ko vojnu vježbu. On je to shvatio kao sigurno kao vojnu vježbu i... I
sklekovi. Pa ja, sklekovi brojao, ti si u treningu, znaš kako je to? Cika, caka, caka, cuk! Caka, nema, ne može da se stane, ko singerce. Da, e, ne, ovaj i singerce. Kako sad? Sad se javlja. Javila si, slušaj ovo, juče ja zovem nešto nju. Ja? Kao da se vidimo, ja bez veze iz prnje. Pa vidim ja ona, žen, devojka koja je snimala mene, snimala i nju, a ona sve najgore o meni. Ja? Pa nisam ga preverila, on to laže, ovo ono. Ja? Pa čekaj, si bila sa tim dečkom u Grčkoj? Ona kaže, naravno da nisam. Ili nešto je tako rekla, lagala, a ja imam klip, ja pokazam toj devojci, da devojka se sigurno smela, jer zna da laže, ja je pokazao klip. Evo imam i sad kod devojci. Daj, daj, da vidim, aj, daj, daj, daj. Evo, ekskluzivno ide klip, klip, klip. Nemoj lagati palčice, nemoj nikad lagati, nemoj nam lagati. Nemoj više lagati, sve ide crno na bijelo. Sve ide, nemoj lagati nas, nismo mi, to možeš, nemoj nas. Evo, au, ima i poruke, i poruke. Evo, slike. Evo, dođu vam, dođu vam. Slike s njom. Vidiš, ja je. Posto mi je manipulator koji laže i kom je reality sve u životu. Samo je 5 dana u Grčkoj već, Alberto Kojena. Ja. Rekla da je skevom. I evo ga klip, evo, ako klip, se čuje evo, sad. Jebe ga vidi, vidi, bitno je da se vidi. Vidi oči, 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 oči govore istinu. Oči, oči, snima. Oči, govore istinu. Oj, oči, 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 oči srce da iskoči. Ja, ja. E, a oči, vidi. O, mor jede ko bre mećava. Jel jede, brate? Nikad manje čovjeka, nikad više jede. A, može znači pojesti, ona je, ti vidio, bura. Može bola i sad će. Yeah. On je sad nju tu ispituje, ne može da se čuje. Ona sad bla, bla, bla. Pa će on sebe da snimi, da vidite njega, da ne ispane da nešto sam namestio. Čuj, čuj. A, čuj ti njene, ba. Pa sad slušaj njega. Važno. Važno. Sve laži, brate. Čuči. Jao. Oh. Yeah. Da, da, da. Jebe se ovdje i yes. Jede džaba, ali tu je danas nja ljuba. Raditi, naravno, kao da ništa nije bilo reći, da je bila u to vreme raskinula sa tobom, pa da nije bila sa tobom. I sad je Alberto isto nabije na nogu. Pazi, ne znam šta je s njim, ali ispuje snekere. Yes. Ono, kako što me... Alberto, iako, ono, pazi, Alberto! Iako hoće reality, sigurno on hoće reality, teo i da uđe u elitu, kako sam čuo i to, ne veze, sve mu najbolje želim, ispoštovao me, hvala mu, iako nismo mi drugari, nikad nismo ali... ništa jedan drugom, imali smo istu devojku, samo smo da, da. Ali, znaš, ono, pošto opet kaže, imao sam ja svoje razloge da sam išao. Da, ajde. Kako su to razlog? Pa ne, hoće ali... da se vidimo. Ja se tad nisam vidio s njim 4 mjeseca. I sad te zove, ona tebe cima, možda što ti... Svaki dan, od tad se čujemo svaki dan, pa drugi, pa blokiram, pa vraćam, pa me zove drugog broja, pa blokiram i taj pa broj, bile, pa treći može li se tu šta desiti? Imaš, ne, ima kakve tu emocije? Jesi li? Draga mi je, nemam yes, govara, draga mi je, ali nije sad, brate, ono... Ali je, vidi, vidi, i to je sve za ljude. Morio sam se šta je svi radila, jeb***o sa Erom, jo. Pa dobro, to je prošlost. A vratiš sad, brate, šta je bilo, bilo je. Bilo je, vratiš kume, promijeniš ulje. Ne, promijeniš ulje, zupčasti i sve, brate. Nova kilometraža i pići, ako je voliš, brate. Naš, i to je, mislim. Kako god da je volim, brate moj, naš, ono. A možda više ne bi. Šta, da budu s njom? Ne, ne, možda više ona ne bi bila od vločesta. Ma ne, to New Game možda. Ne znam, ne mogu da pročitam, mnogo je nepredvidiva. A onaj, a ti ljudi s kojim si tamo proveo godinu dana, i oni su nepredvidivi, a? Kad sve vidiš kak su to foleri, a? A vidi, foleri su, vidi se su foleri, nisu nepredvidivi. Ona mi je čudna, nisam mogu da izvani, zato mi je bilo zanimljivo. A ovi ostali vidio, vidio se šta rade, vrate, i ušli su s namjerom, rade to i to zbog realitija, da bi bili popularni. Malo mi se to gadi. Budi to što jesi, jebamo mater, pa nek ispaneš zanimljivu dana. Ma ja.